Čekaj. Bravo. Može. Mija, da? Ti si nam dala da stavimo te budice. Znaš ko nam ne da nikad da stavimo budice? Ko? Ceka Aleksić. Što? Pa nemoj to i ne dozvoljava. Pa što to? Pa ne znam. Pa niste bili fini. Da bi mogli da smije to bubicama. Pa ško zna na koji način ste to pokušali. Evo tebe vidimo u jednom fantastičnom izdanju večeras. Linija perfektna. Šta su kao neki, da imaš neki lanci kasarci? Šta je ovo ženo? Znači, krmiš? Pa da, deca su me pitala gde ćeš, ja kažem pa na Mars vidiš valjda kako sam se obukla. Mama, plastična si. Izaš nikad bolje, naravno da svi komentariš i nekako čini mi se da si se ti već navikla na komplimente da dobijaš, ali stvarno ne kriješ godine, čini mi se 40 je tako. Da, 40. I da, koliko dobro izgledaš, ti izaš bolje nego neki 18 godina, to je... Pa hvala, ali evo baš sam sada pričala sa vašom koleginicom i sve teže i teže mi padaju ti komplimenti, zato što stalno nešto moram da se pravdam, kao kako to? Zašto to? A pritom stvarno ne mislim ni da sam jedina žena koja je izgleda pristojno za svoje godine, niti mislim zaista, toliko je sada lako biti lep, izgodan i mnogo je, u manjini su oni koji to nisu i tako i treba da bude, tako da ja uopšte ne mislim da je to neka moja super moć. Da. Evo večeras ide Singerica, dolazi ovde, jel misliš da će da ovo bude jedna žurka za pamćenje? S obzirom na to da on dođe i napravi uvek kaos na nekim čurom. I da li biješ na njegov nastup? Neće valjda da nas bije čarapa. Gdje neće, lepo se sve. Dobro, ja gibanicu ne volim, šalit. Pa dobro, šta, to je sve super za marketing i za čovjek je showman i tako da on dobro radi svoj posao. Videla da tvoje čerke pljuju usta na nastup. Ili udara, pa nikada. Pa ja zaista ne bih voljela nikada u životu to da vidim. Eto, iskreno ti kažem, niti to mogu da zamislim, mi se sve ide iz kuće, i što bi rekla Rada, ni on mogu da je pljune, da ona nije zinu. Ne, onda te pitam, vezano za... znamo da si imala dvojica na Belu, s Koratama, da si velika podrška Luni kada je bila u Zadruzi, kada je bila u Zadruzi, da. Ne mora se da se ne djela svoj život u maksimum. Kako se da gleda, znamo je to, da si bila pravda podrška, ona ima i brak, sada i decu, i stvarno lepo živi. Pa ja sam bila podrška i sada sam, zato što Anabelu sam upoznala ovako i privatno i Lunu znam od kada je dete bila, tako da svakako sam se uvek divila Anabeli kako sama odgaja svoju decu i kakav je borac i zaista bez podrške i muža i svih okolo, a borila se i sa vetrenjačama i sa vama novinarima i sa svim tim. Ja sam bila dosta mlađa i gledala sam sve to i kako njena deca odrastaju, meni je samo ostalo posle sve da na kraju podržim i da sve neke trenutke kada čovjek negde padne ili ima neke svoje, eto kažem, loše momente, ne treba da sipati so na ranu, već treba gledati ono najbolje u čoveku i na kraju se tako ispostavilo, sve su to bila neke prolazne faze. Pa dobro, nisam to tako lično shvatila. Nisam stvar. Vlade Divac je krenuo da zapeva ono jedno veselje, nekako su sportisti krenuli da se naporavaju. Ko je zapeva, nisam čuo? Vlade Divac, Vlade Divac. Aha. Imali smo i Novaka Đokovića koji peva, imali smo i Savu Miloševića, nekako sportisti, ali odnosno ne vole da zapeva. Pa svi vole da zapeva. Plašiš li se da možda se od jednog trenutku neko njih usudi da vam odne plašiš? Pa nek se oni plaša da ja postajem košarkašica. Eto, to ti je isto to. Pa mislim, to ti je isto to pitanje, razumeš? Svi bi mi volili da budemo i sportisti, i pevači, i tako dalje, a zna se da u kafani ko ne zapeva, taj baksuz, jel tako? Jel tako. Tako da nisu oni sa nekom lošom narodom, ne znači da su ljudi sa dušom. I ko peva svoj ne misli? Reci mi možda stvar, uvodi se ponovo obavezan vojni rok. Super. Odlično, sviđa mi se jako i nadam se da će da traje duže od 2 meseca. Ma Mija, ko će u vojsku da ide? Pa ti što kažeš ima konci, ko će ide u vojsku? Pa ja se nadam da će morati. Ne znam da li će moći, ali morat će. A misliš da vojska treba spitala ili... A mislim da postavlja neke standarde, ko je muško, ko je žensko, šta su odgovornosti, šta su navike, mislim, ono, da se prosto muškarci odvoje malo od mame i da ne bude iz mamino kreveta u ženin krevet, nego da prođu nekako i tu samostalnost i da postanu ljudi na vreme, a ne kroz brakove. Čekaj, Bojana Hvaca, taj žakon,
prešao 30. E, ne znam da li Boja moj prešao 30. E, šta vi mislite? Evo, pitali smo te pre, ne znam, 5-6 mjeseci, vezano za Šarku. On je bio jedno vreme na polju u spoljnom svetu. Da. Mi smo ga pitali, vezano za tvoju izjavu, da mu nije trebao realiti da propasti karijeru. Nije verovao da si ti to rekla. Da, normalno. Među vremenu kada je... Nismo se čuli i meni je jasno zašto nije verovao, zato što se mi poznajemo i zato što moje namere nisu bile ni loše, niti prenesene, malo su grublje prenesene nego što je rečeno. Meni se svakako ne dopada što je on zapostavio svoju karijeru i otišao u nekom drugom pravcu reality neke ličnosti. Mislim da svako ko uđe više od jednom u reality, da nekako gubi pečat, da li je pre toga bio glumac, pevač, lekar, političar, u tom momentu postaje samo reality ličnost. Meni je žao, zato što smatram da je Ša jedan od prvih i najkvalitetnijih repera na našoj muzičkoj sceni i da može mnogo toga da da toj rap muzici, ali eto, mislim, on možda misli drugačije i to je bila neka moja poruka. Imali ste na mega hit Rapota Balkanska? Da, i Bumerang, da, jeste. On je sada snimio sa svojim izabranicom, jesu bila tu pesma? Pa nisam još, ali eto, baš ću da vidim. Planiraš, evo. Ali smo bili u treningu. Reci, molim te, ti si takođe bio u reality? Jesu. Jel se kaješ možda sad zbog toga na svoje tačke gledeće? Ne kajem se stvarno, zato što prvo to bilo 2009. godine, taj format imao nekako potpuno drugu konotaciju. Postavili su neka pravila, što je možda za gledalce bilo manje zanimljivo, ali je za nas učesnike bilo dobro. To su bili ljudi sa već nekim karijerama i planovima za budućnost, tako da nisu mogli mnogo da se kockaju unutra, to jest imali su šta da izgube kad izađu napolje, tako da nas je to sve negde, da kažem, držalo pod nekom kontrolom da se održi neka ljudskost u realitiju. I neka jer ja sam iz toga izvukla samo najbolje, odmah posle toga je bio ženska roš, ja bi se s tobom topila i ja sam nastavila nekako svoju, mislim, svoju karijeru, to sam iskoristila ono, u svoju dobrobit. Ali ti neko platio nekada zamenio u reality neki postupak, rečenicu, možda psov, što si izgovorila ili dalje? Pa koliko me, mislim, pamćenje služi, ja jedino znam da mene niko tamo nije ni nominovao. Znači, glavno su svake nedelje nominovali ličnosti koje te najviše nerviraju u kući. Ja sam, verovatno, toliko nisam nikom smetala da niko nije ni želeo da me izbaci. Tako sam ja došla do finala. Ne zato što sam bila zanimljiva, nego zato što nikom nisam smetala. Tako da ja definitivno nisam za reality. Je bilo koristio tog učešća u realityu? Da, jeste, evo malo pre sam baš... Finansijski, mislim, i generalno, ovakve popularnosti i sve kompletno. Pa i ne znam, za finansijski nešto se nije to u tom momentu meni uopšte bilo bitno. Ja sam se tek tada pojavila na estradi, ja nisam bila neko koja je u situaciji da se cenika da li će, za koje će novac ući u reality. Tako da, to je totalno, ta strana je totalno nebitna. A reci mi, je li očekuješ poziv od CC da gostiš kod njegove emisije ili je možda već bio? Jo, zašto da ne, nije bio. Nije bio. Šta misliš, šta čeka CC toliko da se poziva? Pa ne znam, stvarno, to je, uopšte nisam razmišljala o tome, zaista, stvarno. Ne znam. Vidim, izređali su se, neki su i po dva puta gostovali, rekao, pa sad gledam, rekao, zašto čekati? E, možda da svi prođu dva puta, pa onda ja. Mene je zanimao, da se vratim na tog velikog brata, evo za kraj, što me interesuje, da je velika mreža s tobom, provocirala je sve redom, tebe nekako nije zakačila. Pa to ti kaže, mene niko ništa nije zakačila. Mislim, ja prosto, ja kad sam izašla iz tog realitija, meni majka kaže, ti si bila kao beba neka. Imam ja tu moć, znaš, da se povučem i da maksimalno bude Mica Dobrica kad smatram da to treba. I čekaj, to njeno ludilo, kako je izgledalo tada? Ušla je sa posteljinom, sa onim maskom preko lica. Jeste znali da to njena gluma teatralnost? Ili ste zaista mislili da ona... Ja mislim da je to stvarno tako. Mislim da to, negde i jako je gluma, očekivano je bilo da bude drugačije. I ušla je na dva dana i tako da, definitivno u svom stilu. A da li si pratila da pati Mireš Korić koja je ođe bila u realityu, nigde tad nisu bila... Bože, vraćate me 16 godina unazad. 16. Ali evo, vraća se Parma, pa zbog toga ne je to. Aha. Ne sjećam se da uopšte da je bilo nekih problema između Jelane i Mire. Dobro, nisu bilo da bi sad su najbolje. Aha, pa eto, vidiš. Super. Dobro. Mire, hvala ti puno i možda i dostanimo te da uzimaš. Važi, hvala ljudi, vidimo se. Ćete bubicu.